Ekstremno sušan period zabeležen je ovog juna u čitavoj Srbiji. Manjak padavina je evidentan u svim atarima, što se već vizuelno primećuje na većini useva. Žetva ječmova je u toku, a od nedelje će se krenuti sa skidanjem useva pšenice, čiji prinosi verovatno neće biti oni kojima smo se nadali, kaže direktor Zemljoradničke zadruge Beška Dragan Lončar. Ono što smo očekivali ove godine veoma pozitivno na pšenici, da bi taj rod mogao biti dobar, eto, kažem, ovo nalivanje je presečeno i ono što smo očekivali izgleda se neće desiti, zato što su tokovi hranjivih materija i vode prekinuti i bit će prinudnog zrenja. Očekivali smo žetvu da počne u prvoj dekadi jula meseca, međutim, eto, krajem ovog meseca i tokom sledeće nedelje, naravno, već možemo očekivati kombajne na njivama. Ovo će sve uticati prekovremeno i brzo što se dešava na neočekivani pad prinosa koji smo prognozirali. Što se kukuruza tiče, on se ukovrnuo, te ako uskoro ne bude ozbiljnijih padavina, na pragu smo problema, kaže naš sagovornik. Što se tiče kukuruza, kukuruz je u fazi intenzivnog porasta i on trpi, svakako trpi, neće ispoljiti porast zato što, kažem, se čuva i on, štiti se uvrtanjem lista, racionalno troši vodu. Ovo se svakako nedostatak vlage odražava i na ishranu biljaka, jer sa vodom biljka usvaja i hranjive materije, tako eto, da će tu biti disbalansa, naročito na njivama kukuruza gde je jednostrano đubrenje azotom, tu će se veoma brzo osetiti problem i podgorevanje useva. On potroši tokom noći na disanje ono što je tokom dana uradila fotosinteza, tako da, kažem, njegov porast nije onakav kakav bi bio da je sve to normalno. Pogotovo, kažem, ta gimnastika uvrtanja lista, izvrtanja i to su sve pokazatelji problema. Pa ipak suša je sada najopasnija za soju, kod koje se može desiti odbacivanje cvetova, jer će se biljke truditi da prežive na konto reprodukcije. Zato se poljoprivrednici nadaju skorijoj kiši ili bar padu temperature. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.